A sledeća strofa pevamo kod Jorgosa, živi moja jedina. Jebi ga. Dobro. Nije loše. A ovdje pamflet. Poštovani prijatelji futbala. Važan, gle pamflet. Pamflet, pa se šćarbu jebam. Imao je sve gdje je pamflet. Poštovani prijatelji futbala. Izlaze futboleri Partizana, a evo i naših. Kiša pada svuda, a boga mi i oko korena zastavica. U našoj reprezentaciji igraju dva Dejana, Dejan Stanković i Goran Đorović. Gospodine Pedersen, da li je ovo bilo za najstrožu kaznu? Molim vas, na uspornom snimku iz režije, ovdje se vidi da u govoru da nema penala, gospodine Pedersen, zaista zaslužujete takve prezime. Ja sam Sine Cakić, vi slušate Kiss Radio, ne menjajte kanal, to je najbolji radio. Ja neću da radim svadbe. Moja jedina, moja publika ima 25 godina, neću da radim svadbe, neću. Ja sam gospodin, neću da radim to. Ja sam rekao, svima. Vi radite ko će da radi, neka radi, ja neću. Ja ne moram, ja držim koncert, ja neću. Ajde, da se zapotljamo.